У нас нет никаких ограничений для работы экспертов на любом нашем объекте, включая диспетчерский центр, измерительные станции. Мы готовы предоставить всю информацию европейской стороне. I evo ja ću vam reći da ovi naši ljudi rade 72 sata, neki od njih rade 48 sati bez da su otišli kući. Van ljudskim naporima struka ulaže napor da bi se ovaj kontinuitet obezbijedio. Ovo ako bude duže nećemo zdržati, ali dan, dva još može nekako. Toliko ima zaliha, inače treba opet ormare I parkete dizati. We diminish the temperature in hospital from 25 degrees centigrade to 22, except the pediatric clinic which is heating with the full capacity because we are treating the other children. Trenutna situacija u Pančevu je dobra, posebno u odnosu na ono što je moglo biti. Znači, mi smo sinoć negde između 21 I 30 I 22 sata pustili sve toplane I kotarnice u Pančevu. Temperatura u stanovima je možda za stepen 2 niža nego što je to uobičajeno bilo, ali to je verovatno posledica verovatno I kvaliteta gasa u ovom momentu, ali sve u svemu mnogo bolje nego što smo mogli da očekujemo juče. Mogu da ocenim da je zbilja proradila evropska solidarnost u ovome trenutku, kada je gas najtraženija roba, kada svakome nedostaje svaki kubni metar gasa. Evo, tokom noći I austrijska vlada je odlučila da izdvoji određene kontingente gasa za Srbiju, kao zemlju koja je takođe pogođena krizom.